Znači, kao što sam rekao, iza svega stoji duh, atmosfera nečega. I atmosferu mora da stvori čovjek. Atmosfera se neće sama desiti. Naime, ono što se desi samo od sebe, to mi zovemo stihija. Mada opet Vede kažu da iza toga stoje neki upravitelji, neka božanstva koje upravljaju klimom, promenama. Evo, pogledajte danas, klimatske promene. Zemlja postaje sve toplija i toplija. Svedoci smo da se sve više i više zagreva, da se polovi tope i da prognoza je da do kraja ovoga veka da će temperatura na zemlji porasti za nekih 4%, sve zajedno, globalno, što je jako puno. Naravno, naš kratak životni vek nas je doveo ovde i sada mi smo svedoci jednog dela, kako bih rekao, života na ovoj planeti, ali to se dešavalo i u prošlosti, dešavaće se i u budućnosti, jer planeta je jedan svemirski brod na kome mi putujemo i tu smo neko vreme, ne sve vreme. I zato Vastu kaže, ok, zašto ne bi uspostavio kontakt ili komunikaciju sa svojim poreklom, koje je nebesko? Jer ovde ti nije mesto. Ovde smo svi putnici u svemirskom brodu koji se zove planeta Zemlja. I koliko ćemo još na njemu putovati zavisi od naše dužine života, svakoga od nas, za koje niko ne zna koliko će iznositi. Ne samo to, mi pokušavamo da smanjimo taj vremenski rok, tako što sve više i više zagađujemo našu majku planetu. I danas gde god krenete, sve nešto zagađeno. Voda je zagađena koju pijemo, hrana je zagađena, zemlja je zagađena, vazduh je zagađen i naravno je zagađen. Znači, čega god se dohvati u ovom svetu postaje zagađen. Šta vas tu kaže? Pa vrlo jednostavno. Očisti svoj ispuni svoj unutrašnji prostor harmoniju. Kako? Jedan od načina je tako što oko sebe, u mestu gde živiš, gde radiš, napraviš tu harmoniju. Stavi stvar na svoje mesto, kaže Vastu. Evo ja ću vam pročitati, ako mi dozvolite, iz moje knjige par pasusa. Kaže ovako, u skladu sa ritmovima života, indijska nauka i astrologija i Vastu obuhvata i osnovnu strukturu svemira i kretanja u njemu. Njen jezik je univerzalan, to je jezik kosmičke energije koja prožima sva područja života. Riši, drevni indijski mudraci su to ovako izrazili. Ako ne razumemo važan značaj kretanja i ritmova u koje su uklopljeni naša planeta i naš život, ne možemo dostići potpunu mudrost. Proučavanje planeta i njihovih odnosa je temelj dostizanja mudrosti. Samo spoznaje i spoznaje kosmičkog bića u nama. Mi smo deo sveta, zvezda i planeta koji održavaju našu povezanost sa celinom. Kako vam ovo zvuči? Evo još jedan pasus. Vede nas uče ne samo putovima oslobođenja od zakona karme u materijalnom svetu, već i kako harmonično da živimo sa prirodom u okviru sopstvenog doma. Vedsko znanje arhitekture, medicine, astronomije, muzike, borilačkih veštine itd. Sugeriše da živimo u miru i postepeno se oslobodimo karmičkog ciklusa rađanja i umiranja u materijalnom svetu. Ukoliko živimo život po principima Vastua, moći ćemo da nadiđemo lošu karmu i ostvarimo duhovni napredak. U drevnoj Indiji je centralna aktivnost vedske kulture bila obožavanje Gospoda Boga i raznih polubogova. Ako i mi postupamo po principima Vastua i obožavamo svoje božansko poreklo, nesumnjivo ćemo postati oslobođeni vezujućih sila karme i sila univerzuma. Znači, ovde možemo vidjeti u stvari koliko Vastu ide daleko. Naime, ono što je jako velika i lepa stvar vezana za Vastu i što je mene ponuklo da uopšte uđem u tu tematiku i da se bavim tim i da posvetim jedan deo života tome, jeste što Vastu predstavlja rešenje za većinu naših problema. Ako s jedne strane imate jednu krajnost, s druge strane imamo drugu krajnost, da bi ih pomirili, moramo ih staviti negde na sredini, da napravimo balans.
Jedna krajnost je duhovnost, druga krajnost je materija. To je jako veliki izazov za naš intelekt i za današnjeg čoveka, za čitavo čovečanstvo. Kako pomiriti ta dva sistema, duh i materiju? Vastu kaže vrlo jednostavno. Ovde u materiji stvari postavi na svoje mesto kada sve bude uređeno prema višim principima i zakonima kosmosa, automatski dobijemo atmosferu koja je duhovna. I to je na neki način najviša instanca koju Vastu govori, a to je, ako je ovo naše telo hram Božji, kao što kažu sveti spisi, zašto ne bi napravili od našeg doma hram?